času, malo času. I vam meni kaže, ne možete sve da se popišite, ovo vaš malo moj broj mobilnog, možete da mi zovete svi 24 sata, možete pola noći, mi neko vreme kažete gde je. A neke koje, znaš, ono, dolazile pa zapamtiš. Pa isto nije, mislim, to zapamtiš. Svake nedelje bilo, nije dva meseca pa prođe pa dođe. Nije. Izvinite. Ja bih imao kad dužem ljude da opere, ženi je hvala, i ja predužem. Ovo je vrlo. Jes. Jeste se zamislila za lokalne? Ne. Ivana, slikaj se sa te strane. Lrži na pantalone, da. Mislim. Ja da onako šamponiram, pa da... Dobro, slobodno to. A moram sve da stavim kralice. Ne mogu da mi se prekladiš, moram da stavite to što... Prome, da te ne lupi. Ja bi ovo, ti je reče da imaš za bebe ove tamo stavice. Hvala da reći. Slušaj, moja mama sutra je beba. U duši ima 90 nešto godina, znači za njom imalo. Pa ti kaži za bebe. Da se šišaš ti... Tebi što je gusta kosa, ja se nisu da je olgicu. Stavite u kak, ako on je steritelj je dobro. Da, da, da. Da vam ne ostave kak. Pa jest, jest tako. Mislim, jutro si bila, nije bila ništa hladnije. Dobro.
Izgubio bi se, boga mi to. Pa da, ne bi ga ni osetio. Šta? Ode prolazi, sad se svi da rekao, slušaj, ako u pola vraću te dižem iz kreveta da na bebeka.